Dobroveče, poštovani gledaoci. RTK 2 će emitovati pojedinačne intervjue sa kandidatima za gradonačelnike iz 10 opština na Kosovu u trajanju od 20 minuta. U večerašnjem terminu, u sklopu predizbornog intervjua, predstavit će nam se kandidat za gradonačelnika Zvečana, Slađana Fantović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Kako biste predstavili vaš program, sa čime izlazite pred birače? Pa iskreno, ja sam izgradila neku viziju o Zvečanu koja bi bila sasvim drugačija nego što je trenutno u Zvečanu, gde bi mladi želeli ne da se odsele, nego da se vrati Zvečanu nekadašnji sjaj koji je imao. A na kojim investicionim planovima će biti vaš fokus ukoliko uspete da osigurate četvorogodišnji mandat? Pa ulagalo bi se i u socijalnu, i u infrastrukturu, u zapošljavanju mladih, rešavanju problema električne rasvete koje je alarmantno u Zvečanu, pomaganje poljoprivrednicima, kanalizacijone mreže da se urade, mislim, to bi radio normalno tim koji je za to, spreman i radi na tome, ali ja mislim da do sada nije to urađeno, jer se smeće baca recimo u reku, izliva se svašta nešto, dolazi do zagađenja, dolazi do raznih i bolesti i svašta nešto. Eto. Na koji način planirate da poboljšate pružanje komunalnih usluga kada je reč, na primjer, o snabdevanju vodom, brizi o lokalnim putevima, lokalnom prevozu? Pa iskreno rečeno, meni je veoma žao. Ja inače nisam iz Zvečana rodom, ali sam najljepši deo života provela u tom Zvečanu. I 30 godina radim u Zvečanu. I što se tiče, recimo, konkretno tog prevoza, recimo, veoma mi je žao što je ukinut, recimo, ukinuta je, recimo, ta autobuska linija Zvečan-Mitrovica koja je nekada funkcionisala na svakih 5 minuta, znači, da ljudi ne moraju da plaćaju taksi, da ne moraju, jer cene su abnormalne za današnji život i današnji standard. To je već više nemoguće. To je nemoguće. A što se tiče, ne znam sad koje je pitanje još. Dakle, snabdevanje vodom, briga o lokalnim putima. Pa, trenutna vlast je uradila nešto po pitanju kao vodosnabdevanja. Kopalo se, radile su se neke cevi, međutim, cevi prolaze ljudima kroz dvorište, ljudi nemaju vode. I ja mislim da bi na tome trebalo stvarno da se radi, da stvarno treba da se ljudi, baš da se ljudi posvete takvim stvarima više nego, recimo, nekim, eto, koji nisu, recimo, nisu... Treba dati šansu, ne znam sad kako bih rekla, to su stvari koje dolaze na prvom mestu, znači, što kažu, taj prevoz, ta kanalizacija, to vodosnabdevanje, električno isto snabdevanje koje je isto nikakvo. Apsolutno ne radi se trenutno ni na čemu, konkretno. Ne radi se tim kapacitetom kojim bi mogli, a ima sredstava za to. Kakvi su uslovi po pitanju obrazovanja u vašoj opštini? Pa uslovi što se tiče obrazovanja, mi imamo u Zvečanu, imamo te škole, ima fakultet, ali problem je, recimo, što dosta ima mladih nezaposlenih. I smatram da bi trebalo, recimo, da naša opština napravi neku dopunu školovanja, kao, recimo, za kuvare, za keramičare, za nešto, da mladi imaju sa čime da se zanimaju, da imaju neki motiv. Jer mladi nemaju, ne rade nigde i onda to neko doškolovanje ili ta neka prekvalifikacija bi značila mnogo ili bi i da se otvori, recimo, neka kancelarija za mlade gde bi mladi mogli da iznose i svoje, recimo, probleme, gde bi jedan drugome opet mladi pomagali i šta ti ja znam.
Da li ste zadovoljni zdravstvenom zaštitom građana u vašoj opštini? Pa iskreno, zdravstvenom zaštitom, ne znam šta bih rekla. Ja sam evo sad čula recimo da će u Zubinom Potoku i u Zvečanu da po toj rezoluciji 1244 da će kao da nešto oni grade, sad koliko to ima efekat i šta će biti. U svakom slučaju, sutra i kad bih postala gradonačelnik, normalno da bih ulagala u zdravstvo, posebno u zdravstvo, jer ima dosta u današnje vreme obolele i dece, i ljudi, i staraca, gdje treba i neki dom da se ima za stare ljude. Eto, to je, mislim, ono što bih za početak uradila. Ja sam rekla, ja ne mogu ljudima da obećavam, ja se prvi put kandidujem, ne mogu ljudima sad da obećavam da bih odmah u samom startu mogla sve da promenim, a promenila bih mnogo što u životu tu. Ali, recimo, ja kažem, ne prodajem ljudima maglu, mogu samo da obećam da ću stvarno, u svakom slučaju, trudit ću se da ljudi budu, što se tiče i zdravstvene i što se tiče obrazovanja, škola, da stvarno da se ulaže maksimalno zbog stanovništva, da naš narod ne ide odavde, nego da narod dolazi, da se vraća, čak i da imamo i nove ljude koji bi želi da žive. Zvečan je bio nekad gradić Pejton, koji je sada jedna ruina obično. Mi nemamo zelenila, nemamo ničega, nama je sve posečeno. Nama je u glavnoj ulici Zvečana, recimo, postavljene su klupe kao da smo kao pored Keja nekog. To je već abnormalno, to je ispiranje para. Eto. Omladina, kultura i turizam su također naše teme. Kakvi su potencijali, imali prostora za napredak? Pa iskreno rečeno ne. Prostora bi imalo sigurno kad bi se neko zalagao za njih. Međutim, za omladinu se niko ne založe. Apsolutno niko. A što se tiče turizma isto. Mislim, kakav turizam ući u jedan gradić koji ni na što ne liči. Eto, sad se otvorila ta Rajska banja. I onda, eto, to je možda neka vrsta, eto, tog turističkog mesta. Inače, ništa drugo. Apsolutno ne. Totalno ispod svakog nivoa što se toga tiče. Kako ćete smanjiti nezaposlenost? Da li imate plan za otvaranje novih radnih mesta? Pa iskreno rečeno da. Otvorila bih, ali s obzirom da je sadašnja vlast mnogo ljudi zaposlila, mnogo ljudi je na spisku platnom, tako da ja pola ljudi ne poznajem ko radi, ne znam ni ko radi, ni ko ne radi. Ne znam da li bi imalo mesta više da se prime oni negdje. Moralo bi da se otvaraju nove neke kancelarije, što sam vam rekla, kao kancelarija za mlade. Nešto novo bi moralo da se otvori da bi mladi mogli da se malo, eto, da im da čovjek neku satisfakciju za bolje sutra, jer ovo sada je sve što se radi trenutno, sadašnja vlast, to je sve kontradiktorno. Oni pričaju, recimo, primjer, recimo u našem Zvečanu daju kupe poljoprivredniku, kombi, traktor, nije bitno šta, i taj čovjek lepo uzme i proda. Ali on je, recimo, s njima, u sadašnju vlast. A onaj što nije, recimo, taj ne može da dobije ni kombi, ni traktor, ne može da dobije najosnovnija sredstva za rad. Kakva je ekološka situacija u vašoj opštini? Šta ćete uraditi da vaša opština bude čistija? Pa ekološka situacija, da vam kažem nešto. Zvečan je bio jedan grad, jedan od najlepših gradića na Kosovu, pun zelenila. Sve je to posečeno. Sve je to posečeno. U Zvečanu su, recimo, ulice bile gde je bila kocka, jednostavno,
jedan gradić koji je stvarno čovjek mogao samo da poželi da živi u tom gradu. Funkcionisao je i bioskop, bilo je i pozorišta, bilo je diskoteka, bilo je svega. Sada nema ništa, ima igraonice. Sada vidite, recimo, u Zvečanu, vidite dečaka koji ima 25 godina, a ovaj ide u igraonicu sa dečkom od 15 godina. Jer nemaju gde, nemaju para, ne rade nigde i velika je diskriminacija. Velika je podela između ljudi, između mladih isto, recimo, nečija deca rade, nečija ne rade, ima bračnih parova, ja znam bračni par koji nema dan staža, a imaju po 50 godina i žive u socijale. To je žalosno. To je žalosno. Jer ja sam uvijek smatrala, ja kažem, mene je nateralo sve ovo, da upravo ta diskriminacija, zato što ja recimo nisam istomišljenik trenutne vlasti, zato što oni dele ljude, znači treba da budeš sa njima da bi dobio nešto. Ja nisam taj tip i onda to me je nateralo da upravo da uradim ovo što sam uradila. Ja ne moram da prođem kao gradonačelnik. Ja nemam poleđenu, ja idem nezavisno. Ja nemam čak ni posmatrače, ja nemam čak ni ljude pored kutija, mene čak niko ne finansira, ja sam se sama finansirala sve, apsolutno. Ali me je nateralo ovo da pokušam nešto, možda će ljudima proraditi svest kad vide šta se sve dešava i kako žive. I nadam se da nemaju potrebe da se stvarno plaše, mada još uvijek postoji. Vidim da se ljudi plaše. Evo, gledam sad na barikadama, recimo, primjer. Škola medicinska, svi kažu moraju da idu. Tako je naređenje, inače dobit će otkaz. Zbog čega terati nekog? Znači, ovo je demokratija. Svako ima pravo glasa, svako može da razmišlja svojom glavom da li je potrebno da ode ili nije. Na bilo šta ili bilo šta da kaže, međutim, ljudima je ovdje uskraćeno trenutno sve. Apsolutno sve. I to je ono što se meni ne sviđa. Ja kažem, ja i da ne prođem, recimo. Ja sam moralni pobednik. Ja sam pokušala. Majka troje dece, ja sam pokušala maksimalno da pomognem, da pokušam da pomognem tom narodu. Ja ne mogu da im pomognem, da im pravim kuće, vile, gradove. Ne znam šta da im obećam, ali mogu da im obećam da sigurno nijedno dete neće biti gladno. Nijedan roditelj neće imati potrebe da dolazi, da plače, da moli da se dete leči, da mu trebaju pare za lečenje ili tako nešto. To nikad sebi ne bih dozvolila. Jer sam čovek, roditelj i znam što znači. I imam bolesnog supruga koji je bio, mislim, akademski građanin. Ja sam dozvolila, recimo, da odem kod mog predsjednika Todosijevića, koji maltene mom mužu može sin da bude, koji, što se obrazovanja tiče, je nula. Da odem i da molim da mi pomogne za lečenje svog supruga. To je žalosno. To su sve ti neki motivi. Ja kažem, to je sve nešto. Ja sam ušla isto. Ušla sam u jednu porodicu gde ljudi spavaju na betonu. Nemaju u kući ni patos, nemaju ništa. Recimo, postoje ljudi koji imaju vile. Ali najgore od svega, ja kažem, nemam ja protiv, recimo, trenutne vlasti ništa, apsolutno. Svako se bori za vlast, svako daje ono što može da da. Oni su pokazali šta su dali i pokazali su šta mogu. Ja kažem, ako su toliko sigurni u sebe, sva ova drama što se pravi uvek pred izbore, pred bilo šta da je u pitanju, uvek se iskrsne nešto, uvek se nešto dramatizuje i uvek se ljudi teraju da idu kao ovce. Ako si siguran u sebe, ako si jak, zato što kažu, vuk ide sam, ovce ide u krdu. Ja
idem sama, ja se ne plašim nikog. Meni nikad niko nije pretio, ja to ne mogu da kažem. Nikad mi niko nije pretio zato što sam protiv njih. Ja sam bila toliko aktivna na društvenim mrežama, nisam ovako, ovo mi je prvi put na televiziji, prvi put ovako neko izlaganje, totalno nespremno, ali sam bila aktivna na društvenim mrežama i mnogo toga sam naučila od pokojnog Olivera. Sad, kad su me pitali isto što za protiv kandidata Olivera Ivanovi, ovog Dragišu Milovića, on je meni bio predsjednik recimo 3 mandata, 12 godina. Ja sa tim čovjekom nikad nisam imala lošu reč. I nikad za 12 godina nisam otišao kod njega u kancelariju. Ja nikad u te opštine nisam dobila ni jednu šibicu, ni jednu gredu. Ako nisu mogli da mi uzmu, nisu mi ništa ni dali. Ali za Dragišu ne mogu da kažem što se toga tiče stvarno ništa loše u toj priči. Ali recimo, ja njega ne gledam kao protiv kandidata, zato što smatram da je odradio dosta svoje, pokazuje za 12 godina šta je imao sve, pokazuje šta zna, pokazuje koga je zaposlio, šta je uradio, zamenik je direktora bolnice, neshvatljivo mi je da neko ima 5 radnih mesta, a neko ni jedno. Postoje mnogo mlađih ljudi, kamo sreće da je na mom mestu neko mlađi, ko bi stvarno doprineo nečemu, koje je u celoj ovoj priči, a ne sada recimo daje se gradonačelnik, može da se kandiduje čovjek koji je zamjenik direktora bolnice, čovjek koji je odbornik u opštini, čovjek koji će biti gradonačelnik recimo, čovjek koji je u upravnim odborima, mislim to je van svake pameti. Meni se to ne sviđa, kažem lično, njihov rad protiv ljudi, tih nemam ništa, niti ih poznam, niti, recimo, ja poznajem te ljude iz Srpske liste sve, ali ne poznajem, recimo, tog Radojčića kojeg non stop spominju. Čovjek nikad u životu, oni pričaju da svašta nešto radi, meni stvarno nikad u životu niti je pretio, niti bilo što. To ne mogu da kažem, stvarno. Kako ocenjujete bezbednosnu situaciju u vašoj opštini i da li tu ima mesta za poboljšanje? Pa, to sa policijom, znaš, ljudi nekako imaju neki, trebali bi da više sarađuju sa policijom. Ipak je to malo mesto. Mi imamo samo prednost zato što je Zvečan malo mesto. I onda, recimo, primjer, sa policijom može da postoji velika saradnja, dobra saradnja, zato što se znamo, znači, znaju svačiji problem, opet oni se kreću i tako dalje. Tako da smatram da oni mogu mnogo da pomognu. I opštini, i ljudima koji se bavaju, koji imaju problema ovako, recimo i porodičnog nasilja ili bilo čega, mislim, stvarno reaguju i mislim da je to okej. Bitan segment za rad opštine su i sopstveni prihodi. Kako ćete unaprediti prikupljanje poreza? Pa prikupljanje poreza... Porezi idu, recimo, sada iz matične službe, kada oni izdaju ta dokumenta, overavaju ili tako nešto, od njih, što je sasvim nezadovoljavajuće. Nezadovoljavajuće za jednu opštinu. Mi se ne finansiramo sami, mi nemamo. Imamo još jedan minut, da li hoćete da pošaljete poruku biračima? Pa ja bih samo rekla biračima da ovog puta stvarno nemaju razloga. Nemaju razloga, evo ja sam kandidat, recimo i ja sam roditelj, nemaju razloga da se plaše, neke razmišljaju svojom glavom za svoju bolju budućnost. Ako smatraju da treba da bude bilo ko, slobodno neka glasuju, niko im ništa neće, niti da im preti, niti bilo šta. Ja mislim da bi ovog... puta, mislim, ovo je stvarno situacija, što kažu, zaključna. Ili će biti odlučujuće, ili će biti kako treba, ili će ostati po starom i ljudi će živjeti kao i do sada. Hvala vam puno. Ja se vama zahvaljujem.
na gostovanju. Ja se izvinjavam, ja sam možda i napravila, nisam odgovorila na neka pitanja na koja bih trebala da odgovorim kako treba. Ali s obzirom da mi je prvi put na televiziji, prvi put ovako gostovanje, zahvaljujem vam se na razumevanju i mislim da će narod shvatiti pouku i svega ovoga. Sve to možda bilo zbrda zdola, ali u celoj toj priči, znači, shvatit će jednu pouku da stvarno treba da razmišljaju samo svojom glavom. Ne može jednim gradom da upravlja jedan čovek i jedna partija. Hvala vam puno. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji.